dobro, malo sve ovo nakrivo, šta da se radi, stvarno, spavala sam 3,5 sata, pokušavam da editujem video nerešeno ubistva, gledat ćete čim se montira, znači, skoro 4 sata da ima materijala, predugo ću trati, još sve treba prevedem i tako dalje. Ali, hoću da vam pokažem, zapravo ne, da vam kažem dobrodošli na moj kanal, danas sam tu sa novim videom i danas putujete sa nama u Italiju. Biće ovo zanimljivi vlogovi, stvarno, zato što posećujemo više gradova, idemo da vidimo neke nama drage ljude, svašta nešto, tako da bit će super. Međutim, današnji dan provodimo najverovatnije u kolima, možda stignemo do outleta, to je bilo sjajno, jako bih to žela zato što imam neke stvari koje bih voljela da kupim. Ali, pre toga, hoću da vam pokažem šta nosim za put. Ovdje konkretno je nar, ja sam planirala zašto je ova velika činija, da ovdje budu dva nara. Međutim, nisam imala živaca da više vadim to, zato što ja volim da kupim ceo nar i da onda lepo sve to povadim. Međutim, nisam imala živaca. Ovdje su pomaranđe koje nosim i sad ćemo da odnesemo sve stvari u auto i onda ću vam pokazati sve neke te grickalice koje nosimo na put. Ranije nikad ne bih nosila, stajala bi na svaku pumpu, uzimala bi sve i svašta, jedna sam shvatila, to nisu stvari kao koje ja toliko volim i onda zašto da ne odmah, da sam tamo krenula da pakujem neke stvari. I to je to, možemo odmah da prvo odnesemo sve stvari, da se malo saberem, da napravim kafu. Evo ovako, evo nas na poslednjoj pumpi pred da pređemo granicu. Sad ću se vam podeliti neke stvari koje smo poneli, mislim, skapirala sam svima previše stvari ponela, ali da vam objasnim, mi sutra stižemo zapravo u Rim, ali večera spavamo usput, našla sam neki hotel kod blizu Padove, tamo bismo obično prespavali kada bi išli neke različite gradove koji su dalji da se sad ide direktno i zapravo nismo dali vjurcamo jer ja nisam znala kada ćemo krenuti. Tako da, današnji plan jeste da stignemo do Novente dok radi, da bi prosto nešto bilo od ovog vloga da vidimo malo šta tamo ima. Evo ovako, ovo su tri sneka ili tri grickalice koje smo poneli. Ovo prvo jeste čips krema. Sada je čips od Leblebije sa morskom solju, prelet. Mislim, ja vam kažem to tri stvari, svega ima mnogo, zato što imamo sve dane dok putujem menjamo gradove, to mi sam ispričala da idemo smo tačno. Onda ove čokoladice jednom smo slučajno probali i bila su predobra, tako da ukoliko padne šećer tu. I također videli ste ovo, pravila smo sladoled od ovoga, u pitanju je ovaj keks, carrot cake, kokosovi jogurt u sebi. Tako da, to je sve što je unutra, upored toga ima voda. Granicu smo prešli za pa nekih pola sata, tako da mislim da stižemo da svratimo u mini shopping. Zapravo ne čak ni shopping, nego malo samo se proštimo da imamo što tamo uštimo. I sam da sjajim, ušli smo u Italiju, sad je stvarno sjajno što prelazimo samo jednu granicu i gotovo je to kada uđete u Hrvatsku, imate Sloveniju, Italiju, ništa, samo prolazite kroz to. Uglavnom, na nekih 45 minuta smo od Novente, iskreno jako se radujem pauzi, mislim, verovatno ću nešto kupiti je jako mala, ali više do toga da pojedemo pjedinu koju nismo jeli prošlog puta kad smo išli u Novento i da se samo prošetkamo, možda čak uzmem jedna palačinka, ima neka palačinka ti sa šećerom i limunom, tipa palačinka 8 eura, tako nešto sad kako smo plaćali, ali je predobra. Rado mi se samo da istegnemo malo noge, da se protegnemo i to je to. Inače nije bila neka preterana gužva na putu, bila je ono gde smo bili u momentu kad je bilo oko 3-4, ljudi su se vraćali prosto sa posla u Sloveniji, tako da je tu bila gužva. I to je to, ja začekam sad da vidim sve onako lepo okićeno. I stigli smo, umeđu vremena je pao mrak, eno sve je okićeno. Nikad u Novente nisam videla ovakvu gužvu, da su svi bukvalno parkinzi puni. Tako da mi sad srećno smo našli bukvalno, gdje na ulazu vidim da se svi vrte. Ovdje kada smo ušli, nizla da je toliko mnogo ljudi. Međutim, pa ne, u stvari samo ne. Znam da nikad kada smo dolazili uveče, stvarno ne bude ovoliko ljudi. Ovdje slikaju. Mi smo popisali, mislim, znamo prilike gdje ćemo da odemo na par mjesta. Ovdje imaju da se kupe te palačinke koje sam spominjala. Inače, ovom Karibu uvijek nađem super kao poklone da ubacimo za novogodišnje poklone. Sada su ove preslatke jelkiće, ovako kad vidim, sam ja u fazonu koju ja trebam iz zelene skroz jelkiće i ne ukrasim. Tu ćemo se vratiti kasnije. Sad ovdje smo naletali smo ovdje, vidite koliko su lijepi ovi novogodišnji setovi. Isto tako gore imaju cijele ove jelke, nekratske orašće, su nisu tako ove čelinice koje su mu preslatke. I ovi jastrovići. Ovo ranje, konkretno sam jedila prvi put upravo ovdje, imali su preslatke stvari, nego je bilo prerano se kupuju ove novogodišnje. Tako da ću se gledati da bacimo pomoć taj moment. Ovo mi je jako slatko, jedino što kao prolazim, sve sam ove životinje sa godinama. Vindim je 2020.
21. Ima razlih, jako su mi slatke ove lamice. Alpaka, lama, kako god, baš je slatko. Preslatka mi je ova kućica, iako nepotrebno stvarno cool. Od ovog novogodišnjih posljedja, ja sam to glavno gledala, ima svašta, ali ništa sad što mi je neki pre-cool dizajn koji nije najobičniji, da kažem neki stiker ili nešto što već nisam videla. Ove glave su mi slatke, ali sam isto to videla već nekako 1000 puta. Ovdje se nalazi gondola. Venecijanska. Face u red. Red. Eto. A baš sam tala da vidim jakno. Ovdje smo prošli put naletali Dunjan, jedno prelepo, prelepo jakno. Međutim, stvarno, ne mogu da čekam ovo. Vidjet ćemo dok obrnemo krug, da li će red nestati. Našli smo ove neke patike, jako su cool. Mislim, ajde sad zima je to, ali ne pre-cool ova platforma. I baš mi nekako unik izgledaju. Unikatno, ajde. Manku Couture. Nisam ni jednom vidjela koja je cena ovoga. Aha, inače 230, sada su 148. Ove, ajde još i onako. Ove, pa iste cene, 145 su. Došli smo, gledamo malo stvari za kuću, međutim ja sam pronašla ono što sam gledala već u Firenci. Ovo za sto i za biber. Imaju raznim bojama, tako da razmišljam sada to kupim. Ovaj ovdje trgić mi je možda se sad stvarno najlepši. Mislim, odličan je svoj jelkica na sredini. I baš je nekako svedeno, mislim svedeno. Ima milion i jedan ukras koji se nalazi ovdje dole. Obožavam što su svi vezani da ih ljudi ne bi ponali kući. Ali jako, jako lepo izgleda. Sad vidim, nisam znala da postoje ove veštačke ovako lišćane zapravo. I one su isto u auto. Sad vidim, ovdje možete se stikati sad jednom razom. Ovdje se nalazi prava jelka, mislim i prava jelka, ali ovaj okićeni deo. Čekaj, su ovdje one naše tortilje, ne? Trebalo bi da su tu... A, evo i! Idemo da jedemo. Ja ću ovu San Francisco. Ti si, mislim, prošli put rekao, jeo tipa ovu legendu ili tako nešto. Samo da ja sebi dodam integralnu, ovu. Da. Hoćeš integralnu koja? Neću kosu. Hoću samo da pokažem da imaju i ove slatke opcije, sam mu stalno jela na faksu i juo sam da ne dodam sa belom čokoladom. Dunja kad ovdje dođe, najviše voli da jede ovom hamerikasu burgere, ne znam čak ni da li se H, verovatno se ne izgovara, već je kao hamerikas. Ovdje je ova jelka koja se zapravo vidi sa autoputa. Sad je krenula lagana kišica, ne znam da li se to vidi, možda će vidjeti po ovome. Tako da ulazim da jedem, ovdje nema nikoga sem nas. Evo je moja brela tortiljica, ovo je sa lososom, avokadom. Mislim sam da ovo nije baš full, full italijansko, klasično što ljudi jedu kad dođu. Ali nekako volim i navikla sam se, onda ne volim te navike, to neko da menjam. Možemo li da vidimo što se tu nalazim, da li je bolje od mog. Iskreno mislim da jeste kod mene, Filad Jelke, a kod tebe je mozzarella. Ova jakna u Nike, ovo prelepa je zelena boja, međutim ne vidi se na snimku, je prelepa. Ima takva slična, jako i bela. Jako lepa, međutim, realno ne lepa. Jedino zapravo cool stvari smo vidjeli ovdje u Nike, resimo ova jakna. Da sam ponovno u osnovnoj školi, vjerojatno bih ovo nosila i slagala bi mi se sa milijonu pink patika koje sam tada imala. Čekaj sam onda vidim cijenu koliko nekog zanima, sam vidim gdje to stoji. Bila je 220, znači sada je 105. Zapravo mi je jako slatka, ali stvarno znam da neću nositi tu boju. I sad gledam cijene, znam da su ove patike bile jeftinije, mislim za 13 eura, ali svakako. U onom outletu do mall u Firenci, mislim da ćemo i ovog puta tamo ići. I ima ovdje sad raznih modela, čekaj da vidim da li ću naći patike koje sam ja na krv... Ma da, nije ovo veliko koštalo. Koštale su manje definitivno do molu, ali opet da tamo treba ići. E da, evo, znači te ovaj model, ja mislim samo bele i u glavi mi je da sam ih ja platila 60 eura. Ali u principu ima svašta, svakako su niže cene nego inače, ima nekih, tako da kažem, cool drugačijih modela. E, ovo mi je cool i zapravo razmišljam da uzmem ove rukavice koje su 25 eura. Zato što imaju, ovo da možete da klikćete, znači po telefonu i ako nosite rukavice, što bi meni bilo ultra korisno. Samo da vidim da li moram da kupujem Nike ili bukvalno mogu kupiti bilo koje koje ovo zapravo imaju. Muških stvari zapravo ima mnogo više u raznoraznim lepim bojama. Ovo je bila naša go-to radnja kada smo išli na Madeiru.
sad imaju neku ovu novu foru, mada ja jako volim one naše flašice, mislim, nije nova fora, zapravo ista je ova kesa dole, samo što imate ovu pipu. To je samo još jedan veći deo koji mora da se opere. Tako da ja mnogo volim one naše rančice, sigurno ćemo ih koristiti nekad ponovno. Krenuli smo nazad da zvratim još do North Face-a, da što mislim se cijelo više nema gužve i onda krećemo. U North Face-u sam naletila na ovu jaknu, žensku, međutim ne sviđa mi se šara. Inače imaju foru, ne znam da li si video. Imaju različite ove krugove, valjda je ovo naravno da su minus 50 koste. I ima ona minus 30 i koliko još, minus 20-30. Ali ne bih ovu jaknu kupila, realno prešarena mi je i ne bih onako. Ova tegit je možda kupila. Da, ova jaknica mi je lepa. Ima ovako brane, zapravo žučka stole, što znam. Pitali smo, ovo je 270, ovo je 300 i ove mi stvarno vrede, one su mi baš cool. Sve ove ostale, ne znam ni ja, okoj su. Ova boja za ovu torbu za skinny je prelepa. Ima neku crvenu roze, ali baš lepa. Kupljena je samo jedna Nike trenerka koja nije za mene, ali iskreno ja sam se dovoljno radovala onoj pijodini, tako da mi je okej. Idem sada na utešnu palačinkicu i idemo. Razmišljam sad ove godine, ja za Black Friday sam kupila tri stvari, mislim sa Skim sajtu koju sam poručila kod Unije, već je stiglo, tako ću odgovoriti kad budemo dolazili kod nje u jednom momentu za par vlogova. Tako da nekako ništa što sam vidjela ovde mi nije, nic moram da imam. Već mi je viđeno, tako da ne znam. Ali vidim da dosta ljudi kupuje, prosto ako imate nešto konkretno da vam se dopada, mislim da će vam onda biti super. Ovaj Haribo je stvarno praktičan, što realno ako me gleda ovo da kupite za novu godinu, a mislim da nisu neke ludačke cene, nego prosto to je inače. Sada na ulazi imam mnogo deca, pa ne bih baš da snimam previše tuđu decu, ali imam mnogo ovih preku kutija koje mogu biti super poklon. Znam da je šećer, slatkiši i tako dalje, ali opet nekako stoktova. Ja sam mislila da se dobije po jedna bombona po danu, međutim nije, nego dobijete ove mini kesice, što je zapravo jako cool. Ali ne bih sad da ovo vučemo sve vrijeme, vidjet ćemo povratku ako budemo svraćali, definitivno ću kupiti i poneti par za Beogradu. Dobro je. Ja ljubi sam još fali da mi padne ovih 10. Ali eto, ima se ono svašta. Vidim sad i ovo, kao kupite 4, dobijete 3, verovatno je to. Cena bi ljudi. Wow, ovo bi Stefan mnogo želeo. Haribo sveće, sad ćemo da ih pomirišćemo. Prelepo, ali prelepo ovo miriš. Ovo je čari kola. I moram ovo da slikam, znači vidjet ćemo u povratku, se budemo vraćali, moram da se setim da odem u Haribo radnje. Iako sam planirala da uzmem drugu zapravo pjedinu, da tu jedem za večeru, zato što mi nekako cijel dan jeli smo ono voće u kolima, čips, one od Leblebija i što smo još jeli, nemoguće da je ništa, da, ništa drugo. Pojeli smo jednu pjedinu i ja rekao, ajde, kao uzet ćemo još jednom posle za večer, to je to, idemo u hotel večeras, jedno završeno laptop, to stvari, međutim, smo letili na palačinku. Iako sam mislila prvo neću uzeti, zato što ima samo sa Nutellom, ipak smo tu uzeli. Ovdje ovaj roze kamiončić i ništa, to je to, mislim da ćemo sad da krenemo. Rekla sam već šta sam se imala vezano za ovaj tržni centar outlet. Ja ga nekako mnogo više volim od Palma Nove zato što mi ima zanimljivih radnji. Ja sam se skapirala, ja sam došla zbog Jimmy Choo i uopšte nisam tamo otišla. Ali nema veze. Bitno da smo jeli, to smo završili, odmorili se i idemo dalje. Realno, šta kažemo za ovaj outlet? Pa, ništa. Nema ništa. Nije, nego nama ništa, realno sad trenutno ne treba. Ja sam se nadala i nekim čizoma, međutim ništa, ni na što nisam naletela. Inače, mi večeras spavamo, to sam možda ispomenula. Zapravo je hotel između Padove i Bolonje. Ok, to je neki kao lančić, lanac hotela, koji ima i u Rimu i svuda, kao na fazan Sheratona. Mislim, bukvalno da prespavati, vidite, nije sad nikakav luksus života, ali mi super zato što ujutru rano već krećemo za Rim. Ništa, pokazat ću vam večera zapravo kako izgleda još soba i tu ćemo se pozdraviti sa tim da jedem ovo, zato što ću se apsolutno zamrzati. E, stigli smo u hotel i zapravo ja sam zaboravila sam evo zakazala tokom Black Friday dok smo dobili upgrade sobe, mislim, stvarno je super. Sreli smo ovdje neki fudbalski tim iz Italije. Da vam se javim ovdje. Bukvalno ćemo prespavati, sutra nastavljamo dalje što ćete gledati u vlogu. Ali iskreno sad sam mi okej, hotel, ono što mi nije bilo važno jeste da mu je ona ocena za čistoću najbolja moguća. Tako da stvarno, ako idete u Rim, možda je praktično. Una Way, Occhio Bello se zove hotel.
ovako izgleda, mislim, klasičan, onaj italijanski, kako da vam kažem, starinski fazon i tako to. Ja nekako nikad ne volim baš kad su ovakve stolice, ovi prekrivači, tako to, mi to nije najčistije, ali mi je najvažnije da ove bitne stvari, znači mesto gde spavam i tako to, stvarno delo sasvim korektno. Tamo je kupatilo, ovdje kao ovo imate za čaj. I to je to. Mislim, se pozdravljamo ovdje, mislim, sigurno sam pozdravljamo se ovdje, da malo da odmorim. I vidimo se sutra sa novim vlogom i sa prvim danom u Rimu. Ćao, sljedi!